Dobar dan. Ja sam tehnički izvođač ovog podcasta koji će nositi naslov Reci. To je li projekat Balkan Crossover. I zbog nekih problema koji danas imamo, trebali smo imamo prvog gosta. Međutim, naš prvi gost je sam autor i domaćin ovog projekta i podcasta Reci. U pitanju je gospodin Jakob Novosad. Jakube, dobrodošao u sobstveni podcast, pa ako može za početak prvo nešto da nam kažeš više o sebi, ko si zapravo ti, zašto ovaj podcast, zašto Reci i zašto Balkan, sudeći da živiš u Pragu, u Češkoj. Hvala ti na pozivu u moj sobstveni podcast. To je to što me uvek vozi na Balkanu. Majstor sam improvizacije, obožavam improvizaciju, tako da i to što nam nije došao gost, smo nekako rešili da ćemo sad ti i ja malo da popričamo i da možda napravimo neki uvod za ovaj podcast, da ljudi znaju zašto to radim, šta radim i čemu mi to. Da, imam projekat Balkan Crossover, to je neka stvar koju sam sam osnivao pre recimo 7-8 godina. I poenta je bila u tome da ja se jako dugo bavim balkanskom kulturom, jako dugo dolazim ovde, prvenstveno u Srbiju, ali i u ostale zemlje EXIU. I savladao sam ovaj jezik, ne znam nisam kako. I stalno nešto otkrivam. Da li je muzika, da li je književnost, da li su filmovi. Ali to da nešto otkriješ, to je pola doživljenja, razumeš, moraš to da podeliš sa nekim ljudima, tako da doživiš to u fulu. Tako da, ja sam tražio jako dugo neki način kako da prikažem ono što ovde volim Česima ili čak i nekim drugim ljudima kojima bi moglo da bude zanimljivo. I da malo možda promenim sliku Balkana u Češkoj ili u Evropi, ne znam, ciljevi, razumeš, ne treba imati malih ciljeva, tako da sam krenuo tako, prevodilac sam, preveo sam nekoliko knjiga, drama, tekstova, razno raznih, i shvatio sam da za početak najbolje radi film, što se tiče neke promocije. U tom smislu da je najjednostavnije i najjeftinije. Film je najjeftinije. To da dovedeš, da. Pošto da dovedeš band, to košta. Da, ti sve muzičare, opremu. To košta i kad ti ne dođu ljudi, kad nema publike, ti tu pukneš baš dosta. Da prevodiš nešto u fioku, to košta vremenski, razumeš, to baš traje, ima tu dosta truda i kad te neko odbije od izdavača, što se nažalost jako često dešava, ti imaš prevod u fioci, razumeš. Ali film je idealan medij za to, zbog toga što jeste teško... Širu publiku, mislim. Da, jeste teško da dođeš do njega, ali... nekako je prihvatljiv. Znaš, svi gledaju Netflix, ne znam, stalno gledaš nešto i ljudima zanimljivo da gledaju nešto drugačije. Tako da se to pokazalo kao da je, možda jeste najsigurniji put za početak, i pokazalo se da vredi to da radim. Tako da od nekih punk projekcija po raznim pubovima, ja sam odlučio da napravim sobstveni festival balkanskog filma i kulture. U Pragu. U Pragu. Hrvati se malo bune, pošto oni kažu da nisu deo Balkana, ali dolaze mi, znaš, i oni. I super je, pošto ima dijaspore, naravno, ima dosta Balkanaca koji su došli u Češku ili 90-ih ili kasnije da studiraju, da pobegnu iz ove sredine. I tako da to mi neki deo publike, jako bitan deo publike, ali ima i sve više Čeha koji su zainteresovani za to. A meni je glavni cilj bio, pošto naravno nisam jedini koji,
koji pravi neke događaje tamo. Ali glavni cilj mi je bio da, da se nekako fokusiram na publiku i češku i balkansku. Znači da ih spajam, da ih dovedem na jedno mesto, da ih upoznajem, da se ljudi druže i, i tako da se to razvija. I da ne puštam samo filmove, ali recimo uvek kad sam ono, pustio neki film, ja sam poslije čitao ono, prevode neke svoje, puštao sam spotove sa češkim titlovima i tako sam nastavio. Sad, sad imam već 3 godine festivala, dolazi dosta ljudi. Čak su bili neki baš poznati gosti ove godine. Koji su Rajko Grlić. Rajko Grlić i Lana Bastašić, što je baš ono super. I tako. To je to. Mislim, generalno je kao, da, da li se slažeš s tim da je da li je sličan mentalitet, da kažemo, balkanskih naroda i, i češkog naroda? Da li je sličan ili vidiš neku razliku? Ipak su oni bliže Nemačkoj, možda... Pa vidim, vidim, naravno. Česi su dosta ono hladniji, racionalniji. Duže traje da ostvoriš neke odnose. Ovdje je, a to me loži godinama, mislim, ja sam čovjek ono, koji, koji obožava da se druži sa ljudima, koji voli da gradi odnose. Ovdje mi ide jako lakše. Naravno, i zbog toga što sam savladao taj jezik, što, što stvarno pratim dosta, dosta vašu kulturu i imam pregled, znaš, ono, znam neke stvari za koje ne znaju ljudi ovdje. I tako da sam donekle ekskluzivan tu. I svima je zanimljivo, znaš, ono, što baš ono, se neki stranac zanima toliko, što tako često dolazi. Neverovatno je ljudima, znaš, ono, i nekako im je drago, pošto... Da vidiš se ne... da svi imaju zapravo ovdje, a nisu, nisu možda toliko zahvali, ne? Pojma, svi sanjaju o tom nekom, ne znam, evropskoj zajednici, uniji, šta već, a koliko sam ja shvatio tebe, pored piva koje je sigurno bolje u Češkoj, ovaj, nije baš tako sjajno. Mislim, nije da... Ma nigde nije tako sjajno, naravno, razumeš. A ovdje, naravno, imate tu neku situaciju, ta tranzicija još uvijek traje, svašta se ono, sve te države su u raspadu, ali nije ni, ni gore nešto ono kao idealno. Ali nije to poenta. Poenta je, ne znam, nekako mi se čini da, da, da ljudi ovdje imaju manjak samopouzdanja, razumeš? Ono, navikli su da, da su kao bedni i tako se tretiraju sami, razumeš? Ono kao, nije nama dobro, mi smo ono kao neki ološ u Evropi ili ne znam kako bi nazvao, razumeš? Ja nas, jeboti nas, mislim, da. Ono kao... Pa dobro, i, to je zato što nekako... ili nas obeshrabe non stop, ili smo prepotentni, znaš, ili smo ono kao najjači narod, nebeski narod, mislim pričam za Srbe kao generalno, ili ono kao we are the lowest of the low, ono što bi rekli u Trainspottingu, znaš, ono kao na, najgori šljam, tako da ovaj, slaže se s tobom. Ali koja je još tvoja, izvim što te prekidam sada, ako te prekidam neko misli, a koja je još tvoja konekcija zapravo s Srbijom, mislim, gdje si ti tačno rođen i kad si zapravo, ne sa Srbijom, sa Balkanom, kako je zapravo sve to krenulo, kako je mali Jakub, zapravo, koja je ta veza zapravo, ako možeš nešto... Pa ovaj, mislim, krenulo je slučajno sasvim, ja sam ti 100% Čeh, znači, nisam ja imao blage veze sa, sa Balkanom u životu do neke, šta znam, 19. 18. godine, naravno išao sam na more ono, sa roditeljima. Crna Gora, Hrvatska. Hrvatska uglavnom. U Crnoj Gori nikad nisam bio, zamislim. Da, to moram da nadoknadim. Da. Ovaj... Ali to sad Ruska Gora. Pa da, mislim, manje više sve je rusko ili američko. Ne, zezam se. Beograd, da. Ja dok sam dolazio od ovdje, ono, sve, sve Rusi neki. Da, da, da. Ruski. Ovaj, tako da, išao sam tamo, ne znam, sa roditeljima, čak i sa prvom devojkom sam išao ono, u Hrvatsku na more. Nisam imao pojma, razumeš, uopšte. Znao sam nešto osnovno, znaš, ono, ratovalo se.
znam ono da smo trebali da idemo u Dubrovnik kad je ono krenuo rat kao porodično, pa ja sam bio dete tada, ja sam 85. godište, tako da mi je bilo krivo što ne idemo na more, razumeš ono. Ja sam to sanjao, ono, čekam čitavu godinu, znaš, i ljudi, ali dobro, bio sam dete. I sad ono kao, odrastam nekako, bavim se potpuno ono drugim stvarima, igram fudbal, ono, pozorište neko amatersko i tako dalje. Hoću da postanem glumac u stvari ili dramaturg, razumeš? I učim jezike, naravno engleski, nemački, kažem, nikako mi ne ide, znaš, mislim, nikad neću da savladam nijedan jezik, toliko sam glup za to. I moj rođeni brat je otišao u Leipzig na Erasmus neki da uči lužičko-srpski. I ja tada bio, ne znam, tu neka treća, četvrta godina gimnazije, kažemo, odem do njega na mjesec dana da malo poboljšam nemački, znaš, ono, ko što da ne. Međutim, ja se tamo družim samo sa Česima i Slovacima, a moj nemački, ono, nikad gori. I tu sam se nekako pomirio sa činjenicom kao neću ja da ovdje ništa naučim. Zezam se, a i odjednom se pojavi neki lik, ono, ogroman, razumeš, iz Lebana. Nikad čuo koje je to mjesto, gdje je to, razumiješ? A, iz Lebana, vlade. Da. Srbin neki. Ja rekao iz Libana. Ne, iz Lebana. I Srbin neki. I on cepa slovački, znaš, ono, baš ono, ne bi prepoznao da je stranac. I mi se zapijemo, naravno, u kafani, kažem, koja energija, znaš, koji car. Naravno smo se nekako kliknulo nam, baš. I ja kažem, ajde saznam malo više, brate, o tim Srbima, znaš, ono. I počinjem da proučavam neke stvari iz entuzijazma. On mi preporuči, tada je bio ono, Kusta i Brega su bili tad ono, to je bio taj period. Orkestra, da, to je bio taj period, mislim, to je bilo ludilo, razumiješ, svi su odlepili za tim ono, u zapadnoj Europi. Mislim, underground, 100 godina filma, dobija u Kanu, ne znam šta, sad kao to, 95. Da, ali ja sam tad imao 10 godina, ja sam to otkrio negdje ono 2003. Da, dobro, još je trajalo to, cigani lete u nebo. Da, trajao je taj hype neki. I naravno ono, znaš, ono, trubači, sve to, i meni bilo cool, znaš. Pa sam počeo to, naravno, mislim, bilo je najjednostavnije doći do toga. Pa sam počeo to da ono kao cepam i nekako sam ono kao razumeo jezik donekle i počeo sam da otkrivam muziku drugačiju neku. Otkrio sam novi balkansku. To je bio taj period ono kad moraš sve da skineš ono MP3 da, po MP3, pa da Vinamp, ono, nema, da, Vinamp, to ono, Vinamp ono konza, i i režeš na diskove, razumeš, ono, CD, da. 700 megabajta. Da, i imaš, da, bukvalno, a imaš onaj, kako se to zove? Floppy, Discman, brate, znaš ono. Šta je Discman? Mi to tako zovemo, ono, znaš, ono, staviš sluške i staviš ono, da. I ja stalno nešto slušam, ono, non-stop neka muzika i ja kao otkrijem novi val ovdje, znači, znači Azra, EKV, ne znam, ono, Breakersi, Darkwood Up, ono, sve, razumeš? Mislim, jeste, Darkwood Up nije novi val, nego ovaj, otkrivam bendove, znaš, kome... Zapravo, najbolji način da nekako uraneš u jezik, mislim, pogotovo... Bukvalno, ja počinjem da se ložim na to. Mislim, ozbiljno ono, postajem ovisnik, razumeš? Idem, položem maturski ispit, slušam Azru. Ne znam o čemu čovjek peva, ali znam da je do jaja. I tako ja preko muzike krenem i sad kao nisu me primili na fakultet, ono, gluma, dramaturgija, ništa, bio sam zelen za to, hvala. Čekaj, probao si ovdje u... Ne. U Češkoj. A, u Češkoj si? Na FAMU ili... Ne, DAMU se zove, to je ono naš ono kao za pozorište, pozorišni fakultet. I ja se prijavim, oni me kao, nisu me primili, pa kao dobro, aj probat ću za godinu dana, znaš ono to. I
upišem teatrologiju kao u nameri da malo više saznam o pozorištu sa one, kako se kaže, ono, teoretske strane, recimo. I iz Ajvancije upišem ono slavistiku, pored toga, ono, srpski. I nekako to kao studiram. Znači paralelno si... Paralelno kao dva smera, kombinacija neka. I ovaj... I krenem to, počnem da čitam nešto, ovaj... savladavam taj jezik donekle. I nakon prve godine ja mislim da ono ko razbijam, koliko znam, ono, srpski. I tada sam imao neki kao dobar posao, radio sam u popravnom domu, nema veze, ono, kao vaspitač. Ali je bilo jako fleksibilno. Dosta sam... U popravnom domu i dalje, u Pragu si dalje. Dalje sam, ono, u Češkoj. I ovaj... ali imam super platu i mogu da odredim, recimo, čitav mjesec za dve nedelje. Razumeš, ono, kao kad ono... Sabiješ, znači dve nedelje radiš i onda dve nedelje možda kuliraš. Ono. Da, i ja ovaj... Šta je bio ovaj ton? Nešto nije prekinulo. Napravit ćemo mali insert da vidimo da nam nije neka kamera prekinula. Zvuk nam ide. Sad ćemo imamo da kadar nam ide. Šta ćemo kad je trenutno, znači host i tehnički izvođač, sve nam ide. Mislim da je bio neki njihov iz krokodila. Tako da... Znači, bio si u popravnom domu. Bio sam u popravnom domu i zarađivao sam dobru lovu za studenta koji živi kod mame, razumiješ, mama hotel. I ovaj, i ja se prijavim za neku letnju školu u Valjevu. Gdje, između ostalog, onaj lik zbog kojeg sam krenuo, koji će isto biti gost ovog podcasta, bio jedan od lektora, razumiješ. I to je kao dođeš na mjesec dana, živiš kod nekih ono ljudi, ono, kod neke porodice i ideš na časove. A ja tad mislio ono kao, znam ja srpski, dođem ja prvi put u Srbiju, znaš. Znači to ti prvi put, prvi put u Srbiju, prvi put dođem ja u Valjevo i shvatim da uopšte nemam pojma. Razumiješ, da stvarno grešim. Ja sam to zvao ono kao da pričam češrpski. Razumiješ. Pošto ima tu nekih, brzo napreduješ dok učiš taj jezik, ali poslije ono dođeš do nekih nijanci koje su stvarno zajebane. I ja kažem, neću ja da idem na časove, da tamo sa ostalim strancima sedim, razumeš, i učim. Ne idem ja po kafanama, družim se sa Srbima, nađem neku ekipu, kažem, ajde me ispravite svaki dan, ispravljajte me non stop. Ali ja ću svaki dan nešto, neku grešku da batalim, razumiješ? Da je nema više. I tako sam se usavršavao. I vratio se ja u Češku, kao sve cool. I rekao, moram ja ponovo da idem tamo. Tako da uvijek sam odradio tipa dve nedelje. U popravnom domu sam odradio ono čitav mjesec. Išao sam na dve nedelje da se zezam ovdje. Znači dvije nedelje u popravnom domu i onda dvije nedelje u Valjevu. Ne, poslije sam već dolazio u Beograd, razumiješ. I počeo da gradim te odnose i sad ne znam, ono, ja kad dođem u Beograd ili bilo gdje drugdje gdje sam probao neko duže vrijeme i Sarajevo, razumiješ, Mostar. Bilo gdje da odem, ja se ne zaustavim, brate, idem od sastanka do sastanka. Mislim, znači, toliko ljudi poznajem. Neverovatno, mislim, to je već ono koliko 18 godina dolazim ovdje. Jel ti princip ono bio upoznavanje ljudi, ono, kafane, svirke ili su, ne znam, kako si dolazio baš, ono, ne znam, do nekih poznanstva, da li puka slučajnost ili si donekle anticipirao, ne znam, na primjer, pročitao si neku knjigu ili si poslušao nešto, pogledao neki film, pa si bio, da li mogu nekako stupim u kontakt s ovim? Nisam iz početka bio takav. Nisam ni mislio da ću da se bavim, recimo, ovim. Da ću da postanem promoter, prevodilac, razumeš. Imao sam nekih ambicija, pokušao sam da prevodim, ali to je bilo ono katastrofa.
ali sam se usavršavao i u tome i pokušavao sam da dođem do određenih pisaca koji mi se dopali tako nešto. Međutim, uglavnom sam dolazio ono zbog neke moje ekipe, znaš, ono, zbog nekih ono, recimo običnih ljudi van kulture sa kojima sam se družio, znaš, poslije sam ono išao na neke stipendije ovdje na duže vrijeme, čak sam i ono dobro, tad više nisam radio u popravnom domu, tako da morao sam tu da zaradim ono za kiriju i tako dalje. Mislim, čak i taj običan život sam ovdje doživio. Naravno, neke devojke su bile. Možda se tako najbolje uči, da. Bilo koji jezik, u krevetu, kafana i u krevetu, da. Kafana i krevet. I posle, kad sam ono magistrirao, nisam znao šta ću sa životom. Znaš, meni nekako, ja sam radio dosta poslova, dosta zanimanja, ali uvek je bilo nekako slučajno šta je naletelo. Nikad nisam ono se nekako profilisao karijerski. Znači, nije mi stalo. Sve od danas do sutra. Da, onako balkanski, bukvalno. I ovaj i nisam znao od čega da živim, šta da radim, razumeš? Ništa nije imalo smisla. Sve me nekako vuklo ovdje, a počeo sam već ozbiljnije da prevodim, da se bavim time, a izdavači su me odbijali. Stalno. Ja sam imao neki period gluf, znači zračio sam čoveče, ono kao sedim kod kuće. Znači neki mračni period, ono. Nekad depravo, ono teško. Da, dobro. Svojstvena za svakoga, rekao, u tim godinama. I moja žena koju sam čekinja, koju sam upoznao u Beogradu i sad imamo dvoje dece, zamisli to. Baš si naletio na Čehinju. Na Čehinju u Beogradu, da, mislim, neverovatno. I i ona me jako podržala u tom periodu, mislim, nepodnošljiv sam bio. I ja sam rekao, aj moram nešto da podnesem, moram nekako da ostanem u kontaktu. Nisam imao para da dolazim više ovdje. Moram nešto, razumeš? Nešto pokreneš. Da pokrenem. Mogu da se bavim nekim poslovima koji su meni ono kao manje više ono zbog para, samo zbog novca, da zaradim nešto da mogu da platim osnovne stvari. Ali moram ja nekako sa tim Balkanom da ostanem u kontaktu. I krenuo sam te neke projekcije, organizovao prvu svirku, prvu i do sada ono posljednju svirku, a te iz Trepu, razumeš? A te iz Trepu, u Pragu, da. I rekao sam, ej, ovo me stvarno ono zabavlja, ono, uživam u tome, a ljudi dolaze, razumeš, njima to kao zanimljivo. Znači, bilo je ljudi na te strepu u Pragu. Pukao sam, naravno, ono, pukao sam, ali to su bili neki početci. A nije mi bilo žao. No, dobro, ali punkirski. Zato što se poklopilo, tad mi se rodilo prvo dete, čerka. I ja, znači, meni to bila proslava, ono, rođenja čerke. Cepali smo majice, razumeš, ovo. Sa te strepu, nema šta, stvarno, ekstra. I i tad sam rekao, ajde, ovo bi mogao da bude neki put, razumeš? I ljudima bilo zanimljivo, onima koji su dolazili. Znači, isto, bili su Česi, bili su Balkanci. Tu je neka prva ekipa se, ono, publike, ono, se stvorila. I ja kažem, ej, ovo radi, razumeš? Ovo, uživam u tome. Poslije sam napravio neku malu pauzu zbog dece. Bio kod kuće, nekako se menjali ono sa ženom, nije bilo neke ono veće podrške sa strane ono roditelja naših, znaš, tako da morali smo da se snalazimo. I nisam dolazio, ne znam, 4-5 godine nisam bio tu uopšte, nigde ono na Balkanu, samo ono u Pragu, dobro bi da. I poslije sam rekao, ajde, nisam to radio dugo, ajde napravim nešto malo ozbiljnije. Pa sam pokrenuo taj festival, preveo u međuvremenu neke knjige, objavio to, to je super prošlo. I i došao do te ideje da između ostalog bi bilo super da neću samo da se fokusiram na film ili na muziku
ili na književnost, ali da bi volao nekako u fullu to sve. Na kulturu generalno, mislim. A ne samo kulturu, mislim, zanimljivi ljudi, razumiješ. Ja ovdje dolazim zbog ljudi. I nekako ne mogu to da objasnim ni tamo, ni ovdje, znaš. Da, šta je. Zbog tih odnosa nekih. I rekao sam, ajde, mislim, sad je taj boom podcasta. Da. Znaš, ajde da pokrenem i to. Da predstavim meni zanimljive ljude, njihova dela, da li knjiga, da li ono film, šta god. Da, mogu i da, grafičko rješenje, da, mislim. Mogu i da budu ljudi, recimo, iz NGO sektora. Da, ne, da, mislim, ima tu brdo, a svuda po Balkanu, ima brdo ono zanimljivih ljudi za koje ne znaš, razumeš? Ne znaju Srbi za neke ono Bosance, Hrvate i obrnuto. A kamoli Česi da znaju, razumiješ? Mislim, a jako me živciralo ta stereotipizacija neka. Znaš, ono kao Balkan, to je ono, to su samo trubači, rat i more. Ništa drugo, znaš. I ja nekako pokušavam da prikazujem ono što ja volim. A i šta još, pored toga svega ima, da ima raznih nekih stvari, da svakome može biti zanimljivo. A da u stvari imam tu strast u tome i hoću tome da se posvetim, zato to sve radim. Zato što ima smisla i uživam u tome, znaš. Mislim, život bez strasti... To zvuči nekako Byronovski, kao Byron koji se borio za oslobođenje Grčke, iz Engleske došao čovjek onako baš... Tako da, nekako mi to misle. Romantičarski je nekako. Da, jeste, Don Quixote. Da, mislim, samo možda u pogrešnom veku, ne znam koliko se... Ali, da, vjerovatno je potrebna taj neka doza romantizma danas, mislim, da povežem, kako si rekao, ipak, koliko god smo taki, opet si na početku si rekao da, znaš, da imamo taj problem sa samopouznanjem i onda, znaš, došlo je do toga da je potrebno da jedan Čeh dođe i ono kao, znaš, ono, ne znam. A nek bude više takvih ljudi. Znači, da. Ja sam pokrenuo taj festival zato što mi to falilo. Nije toga bilo, razumeš? Nije znači, u Pragu nije u Češkoj bio festival. Koji izredio ono, najviše čak možda naših najvećih reditelja ili njihovih, ne znam kao što je. Bukvalno. Komik Mencel danas kao nema... ponude neke što se tiče bioskopa. Ma ima, ali je nekako izolovano. Moraš da tražiš, moraš da, znaš ono... Ali bolje da radim nešto nego da sedim kod kuće i zračim, znaš. Pogotovo što, kao što si rekao, radiš nešto iz strasti, prevashodno. Samim tim je... Ne mora biti ono kao bogato i sad nešto da imaš mnogo profita od toga, ali koliko sam skonto, možeš da se održavaš, nećeš se sad obogatiti zbog toga, ali već možeš onako malo da plivaš. Mislim, možeš li? Ne znam. Ne znam, vidjet ćemo. Nego vidjet ćemo, da će opstati. Da, nije to... Pa da rasu, pa sad. Nije to meni. Znaš, ne znam, ono, tražim puteve, tražim načine, a da se vratim Azri, Johnny, u Štuliću, ja sam shvatio tu negdje pre pola godine, godinu dana, došlo mi da istetoviram, razumeš, ono, da moto u koje stvarno verujem, jeste ono, jedna od njegovih pesama, ili je nemir ili je strast, razumeš, i tako ja živim. Kad nema strasti, onda sam nemiran, ono, nije mi dobro i ja hoću da uživam u životu, mislim, novac će uvijek biti. Nekad, doći ćeš do njega nekako, razumeš, nije poenta da juriš novac, da juriš lovu, da juriš, ne znam, ono... Uspeh neki, ono, karijer. Nije to poenta za mene. Za mene je poenta da uživam u tom životu i da neko to znanje koje sam, ono, postigao uz tu strast, da delim sa ljudima. Da sam autentičan, razumeš? Ali istinski autentičan je ono kao autentičan što je danas neka floskula. Kao budi autentičan, a svi zapravo rade isto, znaš, da, ono da. Kao... Ali... Nego upravo tebi svojstvo, znaš, ti si kao Čeh
koji je sasvim slučajno ono, došao do Balkana, preko muzike otkrio neki svijet koji je srodan, ali ne znam. I opet si našao način kako to da povežeš i sa festivalom, sad i s ovim podcastom. Mislim, i opet koliko se sjećam, ti na tom festivalu u bioskopu služiš i burek ili... Da, burek i rakiju. Burek i rakiju, mislim, što je opet, znaš, ono kao nije... Strogo sad smo mi na festivalu uštogljeni, kao gledamo film i sad treba da imamo ono kao klasično kritičko mišljenje, znaš, kao dramaturgija je ovaka, fotografija je fantastična, ali znaš, ono, ne, brate, ono kao, se sviđa, ne sviđa film, možemo da raspravljamo u tome uz pivo, te i možda se sviđa, meni ne, ali ono kao... Pa u tome je i poenta, znači da se družimo tamo. Da dolaze ljudi da im ugodno. Mi smo ove godine napravili neku vrstu evaluacije. Toliko smo napredovali da smo imali neke upitnike, znaš. I pitali smo publiku ono kao šta bi poboljšali, ono odakle su saznali za nas. Ovaj, pošto već pričamo u množini, pošto se ono sad se uklopila neka ekipa, pa neću sam. A to su volonteri ili... Ma to su ljudi koji... Ili to je ona prijatelji, ortaci isto, koji dele tu istu strasa. Prijatelji, moja žena naravno, koja me podržava već godinama u toj suludoj borbi nekoj. pitali smo tamo, između ostalog, ono, šta vam se dopada, ne dopada. I od svih tih upitnika 80% su ljudi napisali ono atmosfera, razumiješ? Da. I to je to, razumiješ? Mislim, imao sam i sreće što se tiče bioskopa, to ti je neki butik, znači imaš tu šank, butik, bioskop, tako se promoviraju. Imaš tu šank u sali direktno, razumiješ? Možeš da piješ uz filmove. Možeš da jedeš nešto. Nemoš načos se prepostavlja. Ne, nemoš načos, imaš burek. Da, ali možeš da si ti načos. I ovaj... Mi smo u Meksiku. Je. Da, i tako ljudi dolaze zbog atmosfere i ono što mi kažu, znači i zbog nekog poverenja što filmove koje kao izaberem, kao dobri su. Razumeš, mislim, veruju, već su krenuli da veruju u nekom mom ukusu. Znači, i mene je poenta, ja uopšte nisam u nekoj toj nacionalnoj priči. Znaš, ono, meni sve jedno, ono, Hrvati, Srbi, Bosanci, Crnogorci, Makedonci, Slovenci, ovaj, mi su svi cool, razumeš. Ja razumem zašto tu do dan danas ima nekih tenzija i bit će ih uvijek biti, ali ja se uopšte ne ložim na tu priču zato što ne, odakle mi pravo, ja nisam tu odrastao, razumeš, ono, nisam... Da, niti ni koja bi tvoja korist bila. A sve znam o tome, ali kao ne znam pošto nisam bio tu, razumeš, tako da, ne znam, sve razumem, ono, ali... Dobro, to ćeš mi objasniti poslije, ja ne razumem ali... više ovako. Ne, razumem ono sve stavove, ljudi, razumeš, ali nisam u tome, tako da mi je sve jedno, razumeš. A jedino što je, ja ne volim ono da baš ono prikazujem neke ono, nazovimo ono propagandne filmove, ali i zahvaljujući tome što sam krenuo u ovu avanturu, ja sam upoznao nove ljude. Između ostalog i tebe, recimo, da. Znaš, nove ljude, počeli su ljudi da me shvaćaju malo ozbiljnije i to je neki proces koji traje i to mora da se izgura, razumiješ, mislim, 3 godine festivala, tek sada ima nekog ko bi uložio neki novac da bude sponsor, razumiješ, 3 godine je trajalo. Tako da treba da budeš strpljiv i da tražiš te puteve, otvaraš vrata, gdje ne može, ne može, može možda za par godina. I bukvalno to je tako. I ja uživam u tome, nekako perverzno, razumeš? To je to ono, da tražim ono rješenja, takav sam, ono, improvizacija. I jako mi drago. Ima jedan odličan primjer.
Znači, leto kada sam naučio da leti. Po meni ono jedan od najpozitivnijih filmova snimljenih ovdje posle rata. Ubedljivo, mislim u čitavoj regiji. Film koji cilja na neku kategoriju. Dečiji film, ali je ono kao recimo mi deca, od 10 do 15, razumiješ, to je ciljna grupa. Teško je snimiti film za ovu kategoriju, pogotovo danas. Pogotovo danas, da. Ali nije samo za njih. Sjetnik, tokovi, sve što... Da, a nije samo za njih, nego je i za odrasle, znaš, mislim, stvarno je super film. I ja sam se baš iscimao da dođem do tog filma. Da ga prikažem, upoznao sam autorku knjige Jasminku Petrović, koja mi bila i gost u nekim mojim prvim pokušajima da pravim ono podcast. Znaš, upoznao sam je, želim da prevedem knjigu, svuda su me odbili u Češkoj da prevedem knjigu. Nema veze, idemo dalje, prikažem film. Znači, to da, ide tako, da iscimaš producenta, moraš ono da ga uveriš, da si ozbiljan, razumeš. Na kraju saznaš ono da prava za prikazivanje nema producent više, prodao je nekim sales, razumeš, agencijama, da prava drži neko u Njemačkoj. Tako da moraš ti sa Nemcima da se dogovaraš. I oni hoće da zarađuju, razumiješ. Da, oni su tako to kupili, to su sad kapitalistički interesi, nema... I ja to razumijem, ja to poštujem. Ja im pustim mail, kažem, voleo bih da prikažem taj film na nekom mom festivalu, kao nikad čuli, naravno. I oni kažu, može, 500 evra po projekciji. Kažem, ljudi, izvinite, mislim, nezavisan sam festival, kapacitet ono bioskopa jeste 80 mjesta, mislim, nemam kako to ja da platim. Treba karta da bude 5 eura za dječji film, srpski dječji film. Ma ne, to je ono, kod nas košta, ne znam, ono 8 eura je karta ono, u Češkoj. Okej, ali nikako to da zaradim, moram ja da platim bioskopu što sam tamo i tako dalje, znaš. Ono, da, ono, propagacija neka, mislim, ja sam loš u marketingu generalno. Pošto ne verujem ja u mreže, razumeš, verujem ja u neki direct marketing. Neki ljudi ono kao podjele i pokazalo se, kad jednom ono dođu, onda se vraćaju. Ima to cool. Ne baš svi, ali kao dolaze ljudi ponovo. I ovo ja ih ono kao nešto kao razgovaramo sa tim salesom i oni kažu kao dobro, daćemo vam popust, ono, pustite ono za 300 evra. Ja pustim film, Za kafe aparat. Došao nam je majstor. Došao nam majstor, znači... Imaćemo zastoj, treba će ti majstor, dakle... Napravit ćemo pauzu. Ništa, ništa, su vi svoj posao, mi smo ovdje... Napravili ste nam dobar presjek. Dobar presjek, da. Možemo da napravimo pauzu, pa da... Možemo napravimo pauzu. Zatvorimo priču, možda ćemo snimiti neke pokrivalice, nadamo se da će da će Jakub i njegov podcast Reci zaživjeti i da će nam u buduće dolaziti gosti kako se ne bi oni jasmenjivali u ovim ulogama, ali eto, improvizacije. Ej, hvala ti što si mi bio domaćin. Nema čemu, hvala što si mi ugostio i što si namestio dio opreme dok sam ja kasnio. Hvala ti što možemo da sarađujemo. Sad će da se popravlja ovdje kafe aparat. Između ostalog, snimamo u Krokodilu. Biće jedan od gostiju, bit će i Vladimir Arsenijević, jedan osnivača ovog udruženja. Hvala njima na tome što možemo tu da snimamo. I to je to. Ako vam bude zanimljivo, gledajte, širite i vidjet ćemo gdje ćemo stići. I dođete u Prag na festival. I ona priča za kako sam naučio da letim, možda u nekoj drugoj epizodi. Kad bude Jasminka došla. Da, pa da, možda nastaviš kad Jasminka doći će Jasminka, dogovoreni smo. Dobro.